Moj san je bio da jednog dana igram za Crvenu zvezdu, tako da mi se to ostvarilo. Mi protiv Sampdorije, kad sam ja dao gol, 1-0 za nas. Pa znaš kad bi mi izgubili od njih? Kad bi mi izgubili od njih na Marakani? Nikad, nikad, nema teorije. Mihajlović, fantastičan udarac, gol, gol, gol! Ratko Mihajlović! Normalno da, kako ja da igram protiv Zvezde? Mogu da dam neka autogol, napravim neki penal, nije problem. Tako da, to nikad nije ni bio problem. Neko kao ja, koji kao klinac sanje jednog dana da igra fudbal i daj Bože da igra u klub za kog navija i posle svega toga da osvoji nešto tako, mislim da nema ništa lepše od toga. Siniša Mihajlović!